Protesti v Srbiji ne pojenjajo, študentom, ki zahtevajo odgovornost oblasti in pravico za žrtve novembrske tragične nesreče v Novem Sadu, se vsak dan pridružujejo novi in novi protestniki. Na ulicah so tudi upokojenci, kmetje, pa zdravniki, vojni veterani, učitelji, profesorji. Kaj to pomeni za oblast, ki se jim množice upirajo že leta? Lahko nezadovoljstvo tokrat sproži zgodovinski prelom in s položaja odnese tudi srbskega predsednika Aleksandra Vučića. V Beogradu in Novem Sadu sta bila snemalec Nenad Cakić in novinar Miha Drozg. 24 ur Fokus. Srbija za spremembe proti lažem, diktaturi, nasilju, avtokratskemu vladanju, nedelujočim institucijam, korupciji. Na ulice se sicer v državi še zdaleč ne podajajo prvič, protesti so tukaj zadnjih nekaj let, pravzaprav stalnica. Kaj, če kaj, je torej tokrat drugače? Bi to lahko bil začetek konca vladavine Aleksandra Vučića? Bi Srbija tokrat spremembe res lahko dočakala? Vse od 1. novembra, že več kot 3 mesece, dan za dnem. Ljudje na ulicah srbskih mest zahtevajo delovanje državnih institucij, pravne države, končni obračun s korupcijo, posrednim krivcem za smrt 15 njihovih rojakov pod novosadskim železniškim nadstreškom. Ko so organizirani neznanci, najverjetneje povezani z Vučićevo vladajočo stranko, konec novembra med mirnim poklonom žrtvam nesreče napadli študente in profesorje Beograjske fakultete za dramske umetnosti, pa je počilo. Protesti so se začeli širiti, študenti so začeli tako imenovane blokade fakultet. Odločeni, pojasnjuje študentka režije Tara Gajovič, da bodo vztrajali, dokler njihove zahteve, med drugim objava celotne dokumentacije, obnovi postaje, ki so jo vodili kitajski gradbinci, izvajali pa srbski podizvajalci, ne bodo izpolnjene. Pa ne mogu da kažem da nismo umorni, ali mislim da sve stvari okolne koje zašavaju i sva ta neka podrška koja je krenula da dolazi sa raznih strana, raznih i sindikata i radnika, prosvetara nam nekako uliva nadu i mislim da svaki dan na neki način ponovno motivišemo da sve ovo što radimo možda će izdejstvovati nešto svoje, odnosno da će nam se ispuniti zahtjevi. Danes je v blokadi že več kot 60 fakultet po vsej državi. Študenti, pripoveduje profesor teorije drame in gledališki kritik Ivan Medenica, so kmalu postali zgled. Ja mislim da je to jako značajno, da su studenti pokazali veliku odgovornost, savesnost, principijelnost, da su njihovi zahtevi bili veoma racionalno postavljeni u startu i da odatle dolazi snaga studentskog zapravo protesta koji je umeđu vremenu prerastao u građanski protest, jer to nisu nikakvi zahtevi koji se politički ne mogu realizovati. Samo kada bi institucije u ovoj zemlji funkcionisale kako treba, ti zahtevi su već mogli da budu ispunjeni. Tako su zapravo oni ogolili način na koji srpski režim funkcioniše, znači mimoilazeći sve institucije, ne poštujući zakone, ne poštujući medijske slobode i sve druge slobode. Prižgali ste luč, zanetili iskro. Študentom sporočajo številne znane osebnosti srbskega javnega življenja. Na velikem protestu v Novem Sadu pred tednom dni jih je denimo nagovoril tudi znani režiser in igralec Dragan Bjelogrlić. Naša mladost ovu bitku ne sme da izgubi. Ne sme. Ako izgubimo ovu bitku, bojim se da ćemo izgubiti i ceo 21. vek. A kao narod nemamo snage i prostora više za to, jer nas više neće biti. Zato svi u studente, do pobede!
Prav vsak dan ob natanko 11:52 v vrvež milijonske srbske prestolnice za 15 minut zareže globoka tišina. V spomin na 15 žrtev novosadske tragedije ulic tedaj še zdaleč ne zasedajo le študenti in dijaki. Mislim da je to dužnost svakog poštenog građanina ove zemlje. Neko bi morao da uradi ono što oni traže. To je minimum. I to očekujem da će konačno i onaj ko treba da shvati. A to nam nedostaje. Razumemo. Studenti su u pravu. Predivni su, prepametni su, elokventni ili su budućnost naše zemlje. Mi nismo uspeli, sigurna sam da će one uspeti da konačno ova država bude pravna država. Dosta još. Na ulicah so se študentom pridružili kmetje, učitelji, zaposleni v elektrogospodarstvu, poštni uslužbenci, vojni veterani, taksisti, motoristi, upokojenci. Ceo sistem mora da se promeni, zato smo svi tu, od malih do velikih. Već je postalo neizdrživo, stvarno, ali stvarno. Ne samo da treba ispuniti zahteve, nego treba priznati da je došao kraj jednom režimu koji je izazvao ovakav bunt, koji je doveo dotle da deca od 7-8 godina učestvuju u protestu, da im roditelji pokazuju i govore. Zašto su tu? Oni nikad to neće zaboraviti. Ovo je najveći i najbolji i ja mislim i nikad postojeći recept kako društvo može da ozdravi. Eden od 5 milijonov proti nasilju proti izkopavanju litija, iz enega protesta v drugega. A nekaj je tokrat vendarle drugače. Študenti nimajo voditelja, vse odločitve sprejemajo na tako imenovanih plenumih, distancirali so se od vsakodnevne politike in prav to, pojasnjuje Igor Bandović, direktor Beograjskega centra za varnostno politiko, je njihova moč. Ja mislim da je vlast prepoznala da je potencijal ovih demonstracija, protesta mnogo veći nego što smo to imali slučaj ranijih godina i ova vrsta protesta ih čini u tom smislu mnogo opasnijom za vlast. Zdaj ni poti nazaj, je prepričana Jelisaveta Miletić, članica satiričnega spletnega portala News.net. Dobro organizirani študentski protesti so prerasli v splošno stavko, blokado fakultet, srednjih šol, prometnic in mostov, pohode po mestih. Mladi so se ogradili od politike, impotentne opozicije ne zahtevajo volitev, padec vlade jih ni ustavil. Aleksandru Vučiću pa že ves čas poročajo, ne gre zate, naše zahteve niso del tvojih pristojnosti. Taj podvig, mislim, nisi nadležan, je nešto što je tako zvuči jednostavno u stvari je game changer u celoj ovoj priči. Zato što zaista kada pogledate neko nije nadležan za te stvari, mi slušamo sve vreme o svim pitanjima da se on pita, onda kada treba da se preuzme odgovornost, onda imamo od toga pa mi nismo radili nasrešnicu, do toga da smo ipak radili nasrešnicu, pa imamo sad prethodnih nedelja konstantno su kao zahtevi ispunjeni, a onda se dobivaju neke velike konferencije za štampu gde se opet zahtevi ispunjavaju, pa se poslije pitanje jel pre nisu bili ispunjeni, a sada ih konačno ispunjavate ili ih ni sada niste ispunili. I ono što je važno, mislim da ni tako bitna stvar kao što je pad vlade nije uspeo da studente pokoleba u njihovoj upornosti, da zapravo institucije funkcionišu, jer njihovi zahtevi se nisu usmereni ni prema predsjedniku države, ni prema vladi, osim u onom delu tih zahteva na koje treba izvršna, a ne sudska vlast da reaguje, ali većina zahteva je upućena prema zapravo sudskoj vlasti. Ljudje so se, pripoveduje Tanja Maksič, preiskovalka balkanskega preiskovalnega medija BIRN, končno znebili strahu pred represijo autokratskega režima. Su prvi put vrlo otvoreno počeli da govore o korupciji i nedostatku vladavine prava, o čemu mi svako od nas zapravo u svom okruženju i svakodnevnom životu vidi i tome svedoči. Ovi zahtevi studenta su zapravo samo kulminacija svih naših napora da
pokažemo da su institucije u ovoj zemlji zarobljene, da one ne rade svoj posao odgovorno i adekvatno, da su na čelu tih institucija ljudi koji nemaju kredibilitet da ih vode. Moji roditelji su, na primjer, pridružili pre neki dan na autokomandi. Iako ne žive toliko blizu, su na kraju samo odlučili, kad su vidjeli šta sve dešava, odlučili da dođu i da mi pruže podršku, kao i mnogi drugi roditelji. Kaj pa srpski predsednik Aleksandar Vučić ustraja, da je vse zahteve študentov izpolnil, poziva jih k dialogu, hkrati pa organizira shode svojih podpornikov po državi, kjer promovira novo ustanovljeno ljudsko gibanje za prihodnost Srbije. Znaju naši ljudi, zna naš narod, zna moja Srbija kako je napadnuta danas, kako je napadnuta s polja i iznutra. Dolgih 15 let je bil član srpskih radikalcev desničarskega skrajneža Vojislava Šešlja, goreč nacionalist, danes samooklicani demokrat. Ja ću ostati čvrst, ostaću snažan zbog vas, građana Srbije, jer vi ste me birali i nikada neću odustati od uspešne i napredne Srbije. Že 13 let deluje kot gospodar vsega, vlade, tožilstva, policije, državnih podjetij in institucij. Kot so razkrili pri Birnu, sta 2 od 4 napadalcev protestnikov v Novem Sadu člana nevladne organizacije imenovane Sejmišče, organizacije, ki sodeluje z mestnimi oblastmi in prejema državna sredstva. Mi smo našli u našoj bazi podataka da je ta organizacija u poslednje 2 godine dobila bar 4 projekta koje su u vrednosti oko 1.200.000 dinara. To nije neka velika para samo po sebi, ali jeste značajno to da mi sada zapravo prvi put dokumentujemo jednu vezu između ljudi koji rade nešto što je kriminalno, a da za uzvrat zapravo dobijaju novac od države. Mi ćemo nastaviti da istražujemo korupciju, da se borimo protiv korupcije na svaki mogući način i uspećemo u tome. Vučićev dobro naoljen medijski stroj sistematično napada vse, ki ga kritizirajo, spodboja nasilje, izkrivlja dejstva. Svi istraživački mediji, svi nezavisni mediji, javne ličnosti koje imaju bilo kakvu kritički odnos prema vlasti, opozicione stranke, to su prosto nekako ljudi koji su validna meta. I to je prosto nešto na što smo mi navikli. Na veliku moju žalost, to sve u stvari doprinosi tome da smo mi jedno raspolućeno društvo, da se tačno zna ko je za, ko je protiv. A vse bolj osamljeni so tisti, ki srbskemu predsedniku javno stopijo v bran. Odločno, celo s pismom je to storil ljubljanski župan in kljub ostrim kritikam, protestom, odstopom in celo oceni njegovega prijatelja in podpornika Milana Kučana, da je to politična napaka, Zoran Janković ustraja. Poštujem razvoj, ki ga Vučić naredil. Sad tudi povedal pred leti, da je najboljši predsednik v regiji. Ne? Še enkrat pravim, gledam kot prijatelj, konec koncev sem tudi rojen v Srbiji. Ne? In imam tudi pravico, da ocenjujem svojo domovino kot tako, če to pravi. Ne? Saj jaz si vzajemam to pravico. Takva snaga je jedina smirenost i istrajnost će pobediti svo zlo. Studenti su nešto najsjajnije što se dešava ovom narodu, Srbiji. In prihodnost, kljub zadržanosti tujine, Bruslja, je prepričan Igor Bandović, spremembe neizbežne. Ja mislim da je sa ovim režimom završen. Inače, ja mislim da su oni potpuno izgubili legitimitet. Mi imamo sada mnogo više ljudi na ulici nego što on prosto ima svojih glasača. Mislim da je njegova popularnost ekstremno pala i sada je u stvari pitanje samo 2 stvari. Jedno je koliko ćemo mi sada, kako bih rekao, čekati i mrcvariti se da dođe do konačnog pada režima i koja je šteta koja će biti nanete. Kdo bi lahko nasledil Vučića ta trenutek, je jasna Jelisaveta Miletić, niti ni ključno. Sada da li će doći Era, Mika ili Žika, on treba da bude posmatran kao jedan državni činovnik koji radi svoj posao i da ako on ne radi svoj posao dobro za 4 godine, mi
ga smenimo, dođe neki Mika i onda Mika radi posao, ako ne radi Mika, onda dođe Žika. Pomembno je predvsem to, da so mladi predramili ljudi, jih povezali v boju za boljšo, pravičnejšo družbo. Probudila se nada. Ja sam došla da podržim prvenstveno studente koji su mi dali snagu da živim. Moji roditelji nisu uspjeli, ali mi hoćemo.